Doktor Spinov, vodič kroz kontrolu medija za diktatore. Dobro veče, dragi gledaoci, autoritarni vlastodržci i antidemokrate odakle god da dolazite i gde god da se nalazite. Ja sam doktor Ernest Spinović, za prijatelje Doktor Spin! Vi gledate džepni vodič kroz uzbudljivi svet medijske cenzure i manipulacije za diktatore, ali i sve one koji se tako osjećaju. Veče sa Doktor Spinom! Počnimo od aksioma. Nezavisni mediji su vaš najveći neprijatelj. A zašto? Pogledajmo ovu kratku anketu sa trojicom uspešnih političara. Stalno nešto pitaju. Preispituju naše navodne uspehe. I doktorate. Traže da im polažemo račune koje nemamo. Tako je, dragi gledaoci. Nezavisni mediji štite šta? Javni interes. Interes svih onih građana koji su vam potrebni samo kada glasaju na izborima, a između izbora ih varate i potkradate. A nama trebaju mediji koji štite šta? Moj, tvoj, naš, privatni interes. Zato je naš zadatak da napravimo kakve medije? Tako je, dragi moji, zavisne medije. One koji ćute i ne pitaju i sve vreme spinuju.